I prossimi ljudi dobrodošli u novi klip i ljudi danas igramo Fortnite. Na kompu danas, nisam teo na Nintendo Switch, zato što... A ne, ne znam ništa. Ovo sam Miu. Lajkujte na ovaj video. Ajde, dobro je, bravo. Ma daj, brate. Šta radi David? Po kući igra igricišta, igra GTA. Kao ti igra igricišta? Ne igram ja, ja igram Fortnite. On igra GTA zato što ima na televizorom da igra GTA. Može na televizoru. Redu ljudi, evo ja sam uzao ovu pumparku malo. Jes, top. Top. To. No, come on, pogodzi. Vrtao sam se za ovu kod bila, evo. Yes! Sad ćemo ovdje da vidimo. Obavezno svi lajkujte na ovaj gameplay. Subscribeujte se na kanal. Preplatite se za još. Uvrat. Yes, bro. Idemo, dobro, da to to znači... Yes, to, ne, o, ne, u stvari, da. Dole, tako. Potion malo, još jedan potion, ajmo. Idemo. Ovo je pumparka, radi dobro. Ajde, da nađe nekog nokomana ovdje. Dobro. Ako niste znali, znate za sezonu 8, izašla je novi Fortnite sezona 8. Ovo nije sezona 8, ali ovo je sezona 7 onda. Mislim, ovo je sezona 8, što pričam. Nešto ljude, znači, lajkujte na ovaj video, ovo je moj gameplay zaista. Pa. Ček. Dođi, ali ću. Sam da gajni. Ajde. Utišao sam tom, zato što šta će mi to? Ja pokazujem mojim ljudima Fortnite. Ajde. Okay. Idemo. Tu je, evo ga. Pucaj, vre, sine, pucaj. Yes. Sine, mitral sam ga sad. Ajde. Pucaj, yes, to ubio sam ga. Yes. A nisam, ček. Gradite oko će nam da ga ubijem. Ajde. Idemo. Pucaj. Ajde,
onda smo tu. Nekoj zanađenje u sobi. Mom, gdje dođu? Nemojte ići u sobu, Vladimir, ti nemaš već sve. I mama, ko će sa, i ko će sad ovdje gleda? Osim Marta, što sam ja kupila. Dana, reci Davidu za ovo, da sam danas snimio Fortnite. Da vidiš kako nekako. Ajde. Jesu, su, pogođen. Dobre. Mislim, mačko. O, vidi ova ima ovdje pumpaku zelama. Možemo samo ima zelena pumpaka. Gradi, gradi. Ode, ode na brodu nešto, nešto. Yes. Ajde. Ajmo, tu. Yes, brate. Pogođen. No, koman, dobro. No, kan je. Sad ćemo to pići, moj. Mislim, topu. Da mi spali, bum, gore, tras, u zelju. Ubro, ale, sine, vidite, osta se. Tu, yes, pogođen, ne. I to, no, koman. O, novi subscriber, yes. Ajmo. Želim da pređem. Za sad imam, ljudi smo... Sad imam 16 subscribera, a sad imam 17, pošto sam dobio još jednog. Sad ne znam ko je to, ali nema veze, nije bitno. Bitno je da ja imam još subscribera. Nego običajno, idemo. Ostavite obavezno komentar i lajkajte na Fortnite. Subscribeujte se na kanal, preplatite se još. Ajde, da. O, tako bre. Sad, Spider-Man, yes. Šajem se, nije Spider-Man. Sam se zajebalo. Ajde, yes. Sam da nije strošim, ajde. Pucaj. Hajde, Lunica, brate. Idemo. Brate. Sad. Brate, sine, mitral sam se. Ne. Sam ga sad. To. Ajmo ljudi. Ne. Za malo da me ubio. Jeste vidjeli kako za malo ljudi. Za malo da me ubio. Idemo. Sad ćemo mi to rešit. Gde je? Nemo da li ba nekog nokoma napada ga nokama. Sam se zove hvala ljudi. Malo. Idemo. Mislim malo više, ali nije bitno. Tu je ono gdje. A, ajmo ga tamo gradu. Do. Yes. To. Brate, poušen, yes. Idemo, poušen, dobro. Dobro. Sad. Gore. Yes. Ljudi moji. Ste li vidjeli ovo, brate? Vidite, još malo, ubio sam ga za malo, ne. Zapratite me gore na Instagramu. Šajem se. Mislim da, stvarno, zapratite. Ajdemo. Ajmo. Yes. Tu, gore sam, malo da sam ga ubio, ne. Ludnica, brate. Brate, ali sam ga sad, sine, mi to... Ajde. Nima šanse. A ne, još me ubit,
sine, vidite da ne, sa s tim, jedne trebaš rano da ustaješ, što je tada bez ti staru čokoladu ubio. Zato sad g, t, idemo g, t. A ti? Četiri, bacamo, uff, brate. Rasturamo, brale. Ajmo. Vidi ovo. Yes. Čekaj, znači kliknem space. Aha. Okej. Ja slušaj ti njih. Brate. Dole. Pucaj. Hajde, yes, ubio sam ga. Hajde. Ne, tako, tu je on. Sad ćemo ljudi mi to da rešimo, brale. Yes, ajde, da, to. Ne, ne mogu da izađem od ovde. Ajde. Opa. Yes. Ajde. Izvinite ljudi, nešto sam... Izvinite ljudi zbog ovo što sam ovako umrli kameru, izvinite, nešto sam morao da... Na kompu, nešto... Hajde. Yes! To, za malo da sam ga... Okej, malo poušem, ajmo, pi poušem, yes, ajmo. Tak. Bum, traka, tras. Šajim se. Ajde. To. Utješao sam tom, šta će mi to? Ja pokazujem mojim ljudima Fortnite sezonu 8. Brate, sezona 8 je zvako od našeg. Ajde. Okej. Idemo. Yes. Da. To. Yes. To. Ajde. To, izvinite ljudi, zbog ovo moram nešto da pomerim, nešto mi se kamer stala rukom, mislim ne rukom, nego drži ovaj kamera, mi se nešto pomera, pa ne mogu da igram dobro. Ali je odlična igrapca, da? Ne znam koliko me vas gleda, trenutno sad, ali nema veze. Jedan, ne veze. Ajde.
Sad ćemo mi da vidimo, tu su neki nokomani i ti likovi koji će da nas ubi, ali nema šanse dok je čokolada ovdje, nema šanse. Znate ljudi, htio sam danas malo da snimim Fortnite, fi, no te otkada nisam Fortnite snimao, fi. Ne sjećam se kad sam poslani put snimao Fortnite, ali nema veze, to nije sad bitno. Znači da je stigla nova sezona 8. Ovo igram preko kompa, vidite, komp, Philipsa, komp. Tako da... Ajde, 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 ajde. Ajde, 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 ajde. Uf. Sine mi, trebalo sam ga sad rešio. Uf. Dođi vamo, yes. Gdje je? Tu je negdje. Tako, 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 tako. Ajde. Ajde, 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 ajde. Jes, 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 jes. Idemo, idemo, idemo. Ajde. Jes, pucaj. To. Aaaaaa! Jes! To, ljudi! Jes! Bum, sako tras, pogodak. Pogodio sam ga sine Mitra za 3 voda. Jes, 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 jes. Rrši, rrši bozavu tamo, Pucaj, pucaj. Samo snajperom to pucaj. Ajde, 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 ajde. Jer imam pušu, dobro imam. Okej, dobro. Ajde, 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 ajde. Sad, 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 sad. Okej. Tak, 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 tak. Idemo, idemo, idemo. Gore, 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 gore. Sad će ja njega ubiti. Šta ljudi, idemo. Ja sam ga sad rešio. Igram Fortnite. Yes. Puca, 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 yes. Ubio sam ga. To, brate. Brate, ova sezona 8 je ludnica. Zakon. Znači, čist haos. Zakon. Zakon, ljudi. Posjetite on mog druga, nemojno da spota Dexus TV, posjetite njegov kanal. I lajkujte mu sve njegove videe. I on je danas snimao Fortnite, pa sam deo i ja. Ljudi, izvinite što nisam snimao Fortnite malo duže, ali nema bez. Pa sam se setio danas. Koliko dugo nisam snimao, brate, zaboravio sam. Ali ajde, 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 ajde. Ajde. Yes. Ajde, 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 pucaj, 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 sine, pucaj. Yes. Tu si ne mitre, Hajde, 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 hajde. Sigurno će pobediti ovu rundu, brale. Yes! Pobjeda! To! To je to, ljudi. Ćao.